Mnogi su ga pitali gde je do sada, zašto više ne snima, gde su te proklete Skincraft Cvet epizode. Dobrodošli u još jednu Skincraft Cvet epizodu, moji motherfuckersi! Dugo nisam snimao, jebi ga, postao sam Čale, šalim se. Mnogi su me pitali zašto nisam snimao do sada, narode, postao sam Čale, trebalo nam je malo vremena da napravimo malu pauzicu od svega ovoga, da se refreshujemo i da krenemo jače nego ikad. Danas sam vam u studiju neko ko je multitalenat, pevačica, youtuberka i moja koleginica iz zadruge. Danas sa nama Luna Đogani! Moja drugarica iz zadrugarica. Da, nećemo. Drugarica da, zadrugarica. Ja sam najavio tebe mnogo lepše nego što je sad ovo ispalo. Ja sam rekao da je naša Luna multitalenat zapravo. Luna ima svoj YouTube kanal koji ide fenomenalno. Luna, koliko imaš subscribera na YouTube? 135.000. Samo još jedno 130.000 i stigao sam. Mene to inspiriše da nastavim dalje, da snimam ovo, da cepam što češće ovaj kanal. Tako, pogotovo ti, evo stvarno nije što sam kod tebe, nisam slučajno tebi izabrala. Jako si talentovan, mnogo dobro radiš tetovaže, imam više ljudi oko sebe kojima si radio i mnogo mi se sviđa, tako da prepuštana sam tebi i nadam se da ćeš to opravdati. Da li imaš ikakva mišljenja za ovaj tet koji treba sad uriraš? Šta misliš, da li će te boli? Da, mnogo boli sam preživjela, ali nekako kad je neka nova bol, uvijek ti je neko strah od nepoznatog, znaš. Preživjela si trudnoću, gdje ćeš više žene, žene su mnogo otpornije na tu bol. Mnogo smo jake. Ja sam vidjela tu tetovažu na Instagramu, neka devojka je tetovirala, u pitanju Infinity kao beskonačno, onaj čuveni znak. E sad na toj tetovaži je pisala love, a ja bih umjesto love dodala MM, kao moja čerkica Mija Mirković. Ili je Marko? Vidi, ja sam rekla, kad je Marko pitao šta će značiti tetovaža, ja sam rekla nek shvati koga hoće. Evo ljudi, možete da vidite, čisto da budete malo upućeni kako to od prilike izgleda, a sad ćete vidjeti kako ćemo mi to da napravimo. Back to the good old. Feel me like one of your French girls. Little Chinese worker. Vadi kablove. Dajte alat, molim vas. Da ruke budu glatke kao bebina guza. Pošto ti je ovo prvi put da se tetoviraš, iskreno, kakav je osjećaj? Pa, iskreno bol. Nije nepodnošljivo, to je važno. Stisneš se malo i to je to. Ali više onako neprijatno, to peckanje, to kao bockanje. Znači, čuli ste, ništa ne boli. Slobodno dođite da se tetovirate. Ali boli više od porođaja? Ne. Kako može da boli više porođaj? Ne može više da boli porođaj. Mislim, ajde, moram da kažem iskreno, mene porođaj nije bolao. Ja sam morala napraviti carski. Bila sam budna kad su to radili, ali... Šta? Jeste, dok su me sekli, Čekaj, bila si budna dok su ti radili carski? Da, tražila sam da budem budna jer sam želela da vidim odmah svoju bebu. Čula sam kako se to seče, to je malo neprijatno, ali anesteziolog pored mene mi je odvraćao pažnju, pričao je sa mnom i onda mi je bilo malo lakše. Kakav ti je bio prvi kontakt sa detetom? Kako si se osjećala kad si prvi put... Ne mogu nikad to da opišem. To je nešto
najlepše na svetu. To je, ja sam plakala. A kako je Marko bilo kad je video prvi? Joj, Marko se izgubio. Kako se Marko osjećao? On je bio baš izgubljen kad je video i videla sam da mu je prpa bilo malo da je uhvati, da je drži u rukama. Kao moja ćerka. Ona ista, on još onako, bože, ista, svaka tačka je on. Još je gleda, onako vidiš dva ista čoveka. Plaši, pa da nije možda sin. Da, kao da nije, da. Ja recimo kad uzmem Viktora i kad ga poljubim, on krene ono... Da, još ne znaju oni još. Kakav vam je bračni život, kakav vam je? Super. Jel ima neke razlike vezano za kad ste bili ono... Naše najduže odvajanje ikada je bilo ovo, sad kad sam ja bila u porodilištu 5 dana. Ko kuva, ko pere suđe? Ko usisava, ko čisti kuću? Kako ste se podelili? Mi se menjamo, ja moram da kažem ja ne kuvam. Ne hvalim se tim, ali ne znam da kuvam, naučit ću da će Bog sigurno hoću sutra, morat ću sutra da spremim svog detetu. I Marko kuva odlično, to moram da kažem. Stvarno. Znači, oduševljena sam njegovom kuhinjom. Oko čega ide svađanje? Pa znaš šta? Gdje se dešavaju najviše konflikte? Evo reći ću ti iskreno, od kad smo dobili bebu, najviše svađe su to jer smo oboje, ne kažem, nekad umorni. Tako neku glupo zamerimo jedno drugom, ne znam, tipa što nisi skloniji ovo ili što si nervozna, ajde, budi bolje, njemu kažemo ne mogu i onda tu se pokačimo, znaš ono, gluposti. Da li bi ikada odvela dete sa sobom u reality? Nikad u životu. Evo, prvo nikad... Meni je to totalna tepilana. Bukvalno, to mi je ono krajnje onako baš... Sad kad već imamo ti ja djecu, bili smo tamo i kapiraš zašto te to pitaš, zbog koga te to pita. Naravno, moram da kažem iskreno da ja ne bi sama otišla u reality da imam dete, a kamoli da povedem dete. Svako može da ga uzme u usta, ona pogana i da ga naziva, to svi rade danas, meni je to toliko odvratno kad vidim da ljudi udaraju na mamu, tatu, babu, vidim ono dete što je, neću kažem ko, ali odrasto u realitiju, mislim, meni je to, ne znam više ni ko moja mama, ni ko moja tata, ni kako se zove, vidi, meni je to stvarno, ne znam. Dete, jel zbližilo familiju? Znam da ste imali konflikte, jeste, da je tu bilo dosta turbulencije, pa samo zanima da li je mala Mija ono nekako sad stvorila most između vaših tih nekih familijarnih konflikta. Jeste, samo moram da kažem, ja mislim da to nekako i Bog namistio, verujem u to, verujem u Boga. Kad se sve to dešavalo, bili su užasni odnosi između svih nas. Svih nas da se spustimo lopte, da se sve dođe na svoje zbog tog deteta koje dolazi. Pogotovo sad kad je došla, kad je ona toliko je predivna, nije što je moja ćerka, ali stvarno je prepozitivna i vesela. I reci mi samo šta bi još htjela te pitam, da li osjećaš koliko smo nebitni postali? Jeste, bukvalno, da, jeste, stvarno. Znači, pogotovo kad mi neko dođe, ono, nema više, niko ne priča sa mnom, nego svi Mija. Samo da su živi i zdravi. Pa da, živi i zdravi i šta da vam kažem? Eto, ja tebi, moram da kažem, ja tebi želim da pravite decu, ja tebi želim devojčicu, a ti meni poželi sina, jer mi želim sina. Tako da, eto, da će Bog da pomoći. Možemo nekad da ih rotiramo, evo tebi. Da, malo da se zamenimo, da. To bi bilo to, dame i gospodo, ajde da ti obrišem ovo i da staneš pred ogledalo i da kažeš oh da, Filipe, kako je dobro, OMG! Hvala. Odlično ti je ovo. Bravo, Fiću, svaka čast. Svaka čast. Evo je Mija. Dobro. Evo ga Viktor. U principu staviš, u principu ide pelena, pa ide ovo i onda ovo. Baš je fora da vidimo ko će pre. Ajde. 3, 4, sud! Ajmo da vidimo šta... Šta si mi uradio? Jer ako to prazno! Pa pravo, kako ga ono treba da izgleda. Jao, Bože. Da te počastim, ovo da ga malo brisnemo. Ono mislim da je biti... A ti si već? Pa ajde! Kasnim, jebote! Moram da kažem ljudi da mi se, brate, imam dete 10 mjeseci, stvarno nismo ovo koristili jer su nam rekli da ne moramo,
Ona je, hvala Bogu, nema Dobar sam. probleme i... Možda neću da... Nema problema. Da ljudi misle da sam mama koja ne zna ovo da radi. Ne. Ipak je Viktor, šalim se. Foto finish. Samo pokazala se kao fenomenalna mama za sve one koji su sumnjali, sram vas bilo. I to bi bilo to, dame i gospodo, za današnju epizodu. Hvala vam što ste gledali. Hvala tebi. Gost. Bono im izvinjam se. Namjenski sam rekao što sam već rekla tebe izabrala. Nije me mnogo bolelo. Prelepa tetovaža. I vidjet ćemo, ali to možda me očekuju još neki put. Ja sam siguran. Ljudi, gledajte Lunin kanal, naravno, ako to već ne vidite, obavezno. I pratite Skincraft svet na YouTube-u, Filip Tattoo na Instagramu, Luna Đogani, naravno, svi znaju, mislim, ne moram da govorim, Marko Miljković. Ja se nisam tetovirao, ali nema veze, uživao sam svakako. Ljubi vas Filip, bye!